Tu. Molim. Dobar večer. Ja sam? Ja ne mogu kao laik za vojna pitanja, zaista nisam stručan, da znam je kvalifikovano praćeno, ali mislim da je i Pa gledaj, kako će da govorimo za frizuru ako dođe da ne čuje? nego napad iz Ukrajine. Jer tu su Pa dobro, onda sutra u 8. kao jedan od glavnih centara i Od 8 do pola 9. bojim se da su Rusi s te strane napravili Pa pomoć. gledaj, to traje samo od 8 do pola 9, znači onda dođe oko 8 i da ga završim do pola 9 i da ide kući. Pa 20% je popust. Dobro, ajde čujem problem. Sniman si da znaš. Sniman si da znaš. Odnosi se zapravo na jednu Pa da li će preživi deda do 10. aprila? Da li će preživi deda? Ajde, kaži mi, brate. Ajde, kako se... A? Pa, brate, a kaži mi krvi ovo mu dobro, pritisak je mu dobar. Vid nešto, mislim, dobro ovako, mislim, fizički aktivan. Zovu ga ljudi za popust, za Može, penzionerski. brate. Može. Deda pliva? Pa jel mu smeta kosa možda? Jel mu pada kosa na oči kad pliva? Jer mora da je zabacuje ovako. U 8 sati da računam dedu. Ej, ali održavaj ga, molim te, daj mu nešto kiseoni, davaj mu svašta mu davi šta može. Vitamini. Vitaminčići, ej. Sve živine, moje veštački. Ne, to džabe radim. Za dedu, ako ga održiš do aprila 10. Džabe, brate, sve, može, sve. Dogovoram, samo ga drži, molim te. Kvetak. Divre, mangup. Šta kaže? Kaže, imaš sniženje za penzioneri. Pročulo se. Možda si ti umešao, nema da te sad obrijem, da ti glavu da ti obrijem, i veđe, sve da ti obrijem. Kaže, hoću da zakažem, deda ide u penziju 10. aprila 2026. Ja mu kažem, može, ali dedo mora da održimo nekako. Na aparati, da mu dajemo vitamini, šta ako umre deda? A mi zakazali. Gubiš termin. Ma mora platiti termin. A to ti kažem, gubiš termin. Ne, nego neka deda ostavi paru napred. Zove ga kažemo. Neka ostavi deda paru napred. Jer ne znamo šta će bude, brate. Snije, pravo si. Zove ga kažemo.